moja mala, ti mi bre mali miš. To slobodno, znači jednog rukom uvijek držiš, a on drugom paziš nositi. Uživa. Kako odnos najjače. A čo? To je priroda. Pa oko moj. Nije moj malo oko. Neka se Dijana. A ja kažem njoj, rekao, ja ću njega da okupam, kad vi pređete u sobu, ja ću da ga okupam, da ga sredim i da ga donesem da dođe. Ali ja dojim prije svega toga. Jeste. Evo